Delegacija lokalne samouprave na čelu sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem i pomoćnicom gradonačelnika i koordinatorkom Pirota za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Republike Srbije Milicom Golubović danas je obišla radove na rekonstrukciji opšte bolnice Pirot. Ovo je jedan od najznačajnijih projekata koji se trenutno realizuju u našem gradu. Grad Pirot je sa 5 miliona dinara finansirao projektnu dokumentaciju za ovaj deo projekta rekonstrukcije bolnice. Naravno, pored toga obezbedili smo i nadzor za mašinske, građevinske, elektroradove kao i lice za bezbednost. Ono što je nama posebno važno, znači imamo zamenu stolarije, zamenu krova, pomoćni objekat za solarne kolektore i nakon toga finansirat ćemo i projektnu dokumentaciju za unutrašnje radove. Neka je projekcija da će to koštati otprilike 50 miliona dinara. U ovoj godini smo obezbedili 20 miliona i sukcesivno ćemo tako i u narednom periodu obezbeđivati novac za to. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović podsjetila je da se kroz različite projekte u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije do sada, računajući ovaj projekat vredan 303 miliona dinara, ukupno u Pirot slilo više od 657 miliona dinara. Radi se rekonstrukcija, tačnije sanacija krova. Oni su imali u prošlosti problema sa prokišnjavanjem krovnih površina, pa ćemo to ovom prilikom i sanirati. Zamena kompletne stolarije, spoljašnje stolarije, kao i izmeštanje solarnih panela na parkingu opšte bolnice Pirot, koji su se do sada nalazili na krovu zgrade. Ono što nas čeka, to su jako složeni unutrašnji radovi. Mi smo spremili projektni zadatak, dali smo na uvid taj projektni zadatak i rukovodstvo opšte bolnice Pirot i trenutno čekamo saglasnost Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima za projektni zadatak kako bismo raspisali. Ovo je prva faza u kojoj se radi hidro i termoizolacija. Radit će se sukcesivno jer opšta bolnica Pirot neće prekidati rad dok traje rekonstrukcija. Jedna velika zahvalnost gradu Pirotu koji je odvojio i sredstva i omogućio, dao svoju snagu i svoju energiju da se sve ovo desi. Zahvaljujući svemu tome, mi smo danas ovde da vidimo nešto što je bitno za naše građane, za građana Pirota i Pirotskog okruga, jer kažem, ono nevidljivo pretvara se u vidljivo. Mi već imamo ozbiljne radove, postolje za solarne panele pripremljeno na parkingu, počeli radovi na rekonstrukciji, sanacije i hidro i termoizolacije polikliničkog dela, kompletna stolarija na petom spratu koji do sada nije bio u funkciji je zamenjena. Nadamo se u narednom periodu da nas posluži samo vreme i da uspemo da te radove privedemo u normalnom planiranom periodu do kraja. Radove izvode preduzeća MN Terijeri i SIB Invest. Dinamika se uglavnom poštuje, iako su probleme zadavale obilne padavine. Radovi se odvijaju, znači, po nekoj dinamici, s obzirom da nam došla vremenske neprilike, pošto su sve to spoljašnji radovi, vremenske neprilike, kiša malo težava, ali stolarija, znači, na petom spratu je, znači, ugrađena. Znači, tamo se radi podkonstrukcija za nošenje protipožarnog ovog plafona i isto je, znači, materijal, znači, za protipožarni plafon i zidove, došao je materijal, znači, to je potignuto i posle 1. maja, znači, krećemo sa realizacijom tih pozicija. U drugoj fazi radit će se unutrašnje uređenje petog sprata, čime će opšta bolnica Pirot dobiti 1400 metara kvadratnih novog prostora koji je do sada bio neiskorišćen. Biće promenjen i kompletan sistem grejanja opšte bolnice Pirot, a u dvorištu će se uraditi i zgrada manjih dimenzija. Kada kompletan projekat bude završen, Pirot će dobiti jednu od najlepših i najfunkcionalnijih opštih bolnica u Srbiji u skladu sa svim standardima energetske efikasnosti.